Avanture sa stvorenjima sjajnim, od okeana do prašuma. Braća Kret idu na mnoga mesta, za tebe daleka. Stvorenja su njima drugari, spremi se sad je čas. Kad nekom stvoru treba pomoć, oni nude spas. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu. Ko gepard brzi, sa skokom guštara, lete ko soko, s rikom lavova. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu. Sa braćom Kret. Pustolovine sa braćom Kret. Jelen kauboj. Ništa kao igranje loptom tokom lepog jesenjeg dana. Upravo si. I dobar je predah od pronalazaštva. Hej! Ups, možda sam malo preterala s tim. Misliš? Wow, Aviva, gledaj! Šta? Rogovi u žbunju! Ne mogu da verujem. Jelen! Koji ume da baca? To je jedan zadivljujući jelen. Hvala! Lepo je što misliš da sam zadivljujući. Prešao sam vas. Trebalo je da znamo. Jo, meni. Našao sam ove jelenske rogove u šumi. Znao sam da će biti smešni. Da li si video to, Krise? Krise? Da, smešno. Zašto si tužan? Šta nije u redu, brate? O, pa, samo sam gledao stare slike na svom životinjopodu i video sam našeg davno izgubljenog druga. Sjećate li se ovog malog belorepog laneta? Mali kauboj. Kako bih ga zaboravio? O, naravno, tako je sladak. Baš je bio poseban. Da, nismo ga videli još od tada. Znate, sad bi imao 4,5 godine. Pitam se kako li je naš drugar sad? Mislite li da je još tamo negde u tim šumama? Ne znam, ali sjećam se prvog puta kad smo ga sreli, kao da je juče bilo. Proleće u prijatnoj šumi. To mi je omiljeno doba. Cveće cveta, bebe životinje su svugde i... Stoj! Ne mrdaj! Pokušavam, ali zašto? Jer gledaj, slatko malo lane. Lane belorepog jelena, staro samo nekoliko dana. Dobro ti ide, druže. Miran si i nepomičan, dok se tvoja mama hrani. Da, Lane baš to i treba da radi. I ostavit ćemo te na miru, mališa, da ne bismo otkrili tvoje skrovište. To je jelenska moć skrivanja na delu. Da, pege za kamuflažu. A lanad nemaju baš nikakav miris, pa je grabljivicama veoma teško da ih nanjuše i nađu. Ali gledaj! Mama uvek zna gde je on. Zato je toliko važno ostaviti lane na miru kada ga nađeš. Možda izgledaju izgubljeno ili napušteno, ali nisu. Mama nikad nije daleko. To je malo lane, Krise, mladi mušjak. Nazvaću ga kauboj. Najslađi mali jelen na svetu. Tada nismo znali da to nije posljednji put da vidimo svog druga. Da, to je bio samo početak naše pustolovine sa kaubojem. O, baš mi nedostaje. I meni. A onda, zašto sedite ovdje i gledate njegovu sliku? Treba da izađete i da ga nađete. Ako iko može da ga nađe, to ste vas dvojica. Pa sada bi već bio odrasli jelen. Izgledao bi sasvim drugačije. Ali ipak bismo ga prepoznali. Naravno da bismo. Da li je imao neke upečatljive osobine? Imao je jedno spušteno uvo. Uradimo to. Nađimo malog kauboja. Možda velikog kauboja sad. Možemo da se razdvojimo. Ja ću tražiti iz vazduha uz moć beloglavog orla. Ubaci disk sa moćima životinja. Dotakni beloglavog orla. Aktiviraj moć beloglavog orla. A
A ja ću probati da ga nađem pomoću jelenskog instinkta i veština. Možemo li da upotrebimo ovo da bismo programirali odelo sa moćima jelena? Mislim da ću uspeti. A ja ću da pitam decu iz Kret ekipe da li imaju podatke o belorepim jelenima u blizini. Uradimo to, ekipo. Hajde da nađemo kauboja. Da! Uz oštar vid beloglavog orla i njegovu ptičju perspektivu, trebalo bi da mogu da uočim jelena. Stanište jelena može da se prostire na više od 200 hektara šuma, polja ili čak naseljenih predela. I baš zato se kauboj pojavio i drugi put. Pa zašto ste toliko želeli da posadite ove sadnice drena? To je omiljena hrana belorepog jelena, a pruža im i skrovište. Sreli smo najslađe lane danas, pa smo mislili da treba malo da pomognemo jelenu. Lepo! Gledajte koliko smo posadili do sada. Krise, Martine, Aviva, treba nam vaša pomoć. Za spasavanje životinja. Zdravo, Odri! Leo, šta se dešava? Našli smo životinju u nevolji, pa smo je doveli vama. Kauboju! Bio je sasvim sam u polju. U redu, vi ste divni jer želite da pomognete životinjama, ali... Ponekad izgleda kao da su životinje u nevolji, ali nisu stvarno. Kako to mislite? Prirodno je da lane bude samo u travi ili u šumi. Stvarno? Nego šta? Dakle, najbolje je ostaviti lane samo i njegova majka će se vratiti. O ne, napravili smo veliku grešku. Žao nam je, samo smo htjeli da pomognemo. Znamo i ne brinite. Zajedno ćemo ispraviti ovo. Zar ne, društvo? Tako je, vratit ćemo ga njegovoj mami, a u međuvremenu znamo tačno kako da se pobrinemo za njega. Nego šta? Uz posebno mleko kojim ćemo ga hraniti. Sjajno! Odlično! Stvarno se nadam da ćemo vratiti ovog mališu njegovoj mami. Znam, moramo da pokušamo. Pronalaženje jednog određenog jelena nije lako, mada su belorepi jeleni najčešći veliki sisari u Severnoj Americi. Krise! Ovdje dole! Dolazim, Jenny! Zdravo! Krise, sad smo dobili kokinu poruku. U blizini postoji mesto na kojima ima mnogo jelena. Tamo ima mnogo ruja koji jeleni jedu, samo je iza onog brda. Hvala, Nolane, proverit ću to. Zdravo! Srećno! U redu, još samo malo i posljednja stvar za programiranje. Pobrinut ću se da imaš velike snažne rogove. Da li se oni tako zovu? O, da, lepo, spreman sam. I štampaj disk sa moćima belorepog jelena. Hopaj! Ubaci disk sa moćima životinje. Dotakni jelena ili njegove rogove i pokreni moć belorepog jelena. Wow, osjećam se graciozno i jelenoliko. Samo trenutak, nešto mi ovdje ne liči na jelena. Šta? Rogovi bika? Ko je čuo za jelena s takvim rogovima? Sigurno je došlo do greške u programu sa kojim sam povezana. Jelen nema debele rogove, već duge i tanke. Debeli i tanki, u čemu je razlika? To je kao da kažeš da nema razlike između lopte za bejsbol i za tenis. To su različite vrste rogova. Toliko različiti? Da, gledaj, Jimmy, debeli rogovi rastu neprestano tokom života bivola. Hrane ih krvni sudovi i hrskavica u korenu rogova. Nikad ne otpadaju i ne lome se. Jelenske rogove s druge strane hrane krvni sudovi iz spoljneg sloja, nalik na somon. Zadivljujuće je to što jelenima raste novi par rogova svake godine. Počinju da rastu u proleće i onda ponekad zimi automatski otpadnu. Pritisnu dugme za odbacivanje starih rogova. Pa recimo, tako ne moraju da nosaju te rogove cele godine. A onda sledeće godine jelenski rogovi porastu još veći. Ali zašto rogovi uopšte rastu? Pa hajde da stavimo prave rogove na ovo odelo i pokazat ću ti. Važi! Moram da preuzmem par izmena na osnovu DNK koda. U redu, gotovo. I tako. Samo treba da ga ponovo pokrenem. Tako je već bolje. Razgranati rogovi. Sjajno! Odoh odavde. Hvala, Aviva! Wow! Skok od 9 metara. Brzina od 50 km na sat.
I moja čula. Čujem stvarno dobro. Njušim stvari kao nikada ranije. Nešto je iza mene. Crni medved. Ne tako brzo, druže. Njušimo se kasnije. Jelensko vidno polje opsega 310 stepeni je sjajno. Uz ovoliko razdvojene oči. Vidim skoro sve oko sebe. Čopor vukova. O ne. Trčim koliko me prsti, mislim kopita, nose. A jeleni moraju da se čuvaju i automobila. Uz toliko opasnosti, pitam se da li je kauboj uopšte preživeo do sad. Kauboju, gde si? Orlovo oko uvećava sad. Tamo, belorepi jeleni. Legli su na zemlju, odmaraju se. Svi su leđima okrenuti vetru. To je genijalno! To što vide 310 stepeni ih čuva od grabljivica koje su ispred ili sa strane. A ako neka grabljivica proba da im priđe od pozadi, vetar će preneti njen miris i jelen će ga osetiti sjajnim čulom mirisa. To je savršen plan za uočavanje grabljivica sa svih strana. Zaboravio sam. Orlovi također love jelene, naročito mladu lanad. Ne idite, dolazim u miru, deaktiviraj! Verovatno nije trebalo da deaktiviram na grani. Nisam hteo da ih uplašim. Naročito nakon onoga što se desilo sa kaubojem onda davno. Hajde, kauboju, hajde, mališa, ovuda. Odvešćemo te tačno tamo gde su te našli. O ne, hoće da se igra. Hajde, kauboju, nije vreme za igru. Znate, lane može da hoda sat vremena pošto se rodi, a nekim ljudskim bebama treba više od godinu dana za to. U redu, kauboju, približavamo se. Samo napred, samo nas prati. Tako je, druže. O ne! Kauboju! To je bilo gusto. Bravo, Krise. Da li je to bio zlatni orao? Nego šta, on će uhvatiti lane ako mu se pruži prilika. Zato moraš da ostaneš tamo gde si kad mama nije tu. Hej, ovamo! Pa, da li ste ga ovde našli? Da, tamo u visokoj travi. Odlično, hvala, Leo. U redu onda, pa najbolje je da ga vratimo tačno tamo gde ste ga našli. Tako će mama moći ponovo da ga nađe. Stavit ću ovu muvu kameru ovde da bismo ga pažljivo gledali i uverili se da će mama doći. Zbogom, mali kauboju, drago mi je što sam te upoznala. Zdravo, kauboju! Kaži mami da je pozdravljamo. Njen rep, nervozna je, zato se zovu belorepi jeleni. Podižu taj beli rep kao zastavicu upozorenja, govore drugim članovima krda opasnost za mnom. Moram da se pretvorim. O, zdravo! Veverić je moći! Molim te, aktiviraj moći crvene veverice! Tada! Samo još jedna bezopasna veverica! U redu, kao što sam i mislio. Ovo je krdo košuta i njihovih mladih. Uglavnom, veći deo godine, košute, ženke jelena, drže se zajedno, podalje od mužjaka. Zar ne? A jeleni, mužjaci, često se grupišu odvojeno. Pa moram da potražim krdo jelena, ako hoćemo da nađemo kauboja. Kauboju, gde si? Osjećam da moram da napadnem ovo malo drvo. Evo ti malo drvo, evo ti malo drvo i evo ti. Martine, zašto napadaš to siroto bespomoćno malo drvo? Pa ne znam. Jelenski instinkt, valjda. Pa upropastit ćeš rogove, već su oštećeni. Ne, to je samo somotski sloj koji se skida. Kada rogovi prestanu da rastu,
jeleni ljušte taj sloj trljajući se od drveće i žbunje, pa sam napadao drvo da bih došao do svojih sjajnih rogova. Dakle, rast rogova je završen. Lepo. To je Kris. Aviva, Martine, našao sam jelene. Brzo, šaljem svoje koordinate. Naskači, stići ću tamo brzo. Evo nas, kauboju. Kauboju, da li si ovde? Ti nisi kauboj, premlad si. Sudeći po veličini rogova, imaš možda 1 godinu. Da li je iko video jelena sa spuštenim uvetom? Ništa. Pokušat ću ovamo. U redu, ti si najveći, ali ipak nisi kauboj. Krise, stigli smo! Hej! Dobro odelo s moćima, Jelena, Martine. Hvala, brate. Pa imamo krdo puno mužjaka, ali nigde ne mogu da nađem kauboja. Nigde? Bio sam sa košutama i jelenima u čitavoj oblasti i ništa. Znate, mužjaci vole da se skupljaju u ovo doba godine da pokažu svoju snagu i nadmoću sučeljavanjima. Sučeljavanje? To zvuči zabavno. Zdravo društvo, kako ide? Ovde sam. To je kao ritual. Uši nazad, ukrućeni hod, zvukovi frktanja, sve to znači izazov. O, zdravo. Šta ima jelenu? Dobar zvuk. Pa, hoćemo li da vežbamo? Ko hoće da vežba? O, hej! O! Hej, au, ti si ozbiljan. Rogovi su oštri. Ima više vrhova od mene. Svaki jelen napreduje u zajednici kroz ove borbe. A sve zbog privlačenja i pristupa ženkama. Da, ali kauboja je prosto nemoguće naći. Možda prosto više nije ovde. Jelenski život je težak, a u divljini žive samo oko 6 godina, zar ne? Da, to je borba snage, u kojoj ukrste rogove i izguraju protivnika. Ne mogu svi da budu veliki jeleni. Stalno mislim na poslednji put kad smo ga videli. Gledajte, evo dolazi mama. Gledajte kako oprezno prilazi. O da, hoće da bude sigurna da neće dovesti grabljivicu do svog laneta. Pa kad vazduh bude čist, ponovo će biti zajedno. Držat će se zajedno još neko vreme, možda će naći novo skrovište. Tako je to s jelenima. O, tako su srećni. Uspeli smo, ispravili smo grešku. I zapamtit ću ga zauvek. Ako nađeš lane, ostavi ga tu gde je. Svaka čast, Kret ekipo. Živi dugo i srećno, mali kauboju. Stvarno je bio slatkiš. Da, bio je najbolji. Zar ne, Martine? Jao! Jao! O, koristite rogove, brate! Pokušavam! U redu, ti pobeđuješ, predajem se! Da li je to? Da li je moguće? Jeste! Napokon smo ga našli! Kauboju! Kauboj me je spasio. A sada izaziva onog tipa. 2 jelena u punoj snazi, spremni za borbu. Nadam se da je kauboj spreman za ovo. Wow! Kauboj je ogroman! Da, jeste, ali onaj drugi je snažan. Verujte mi. Tako su izjednačeni. Šta se desi ako se niko ne povuče? Wow! Ponekad se velike borbe poput ove završe smrću, jer jedan jelen bude toliko povređen da ne preživi. Ali najčešće se neko povuče, zar ne? Da, uglavnom je tako. Kauboj je preuzeo kontrolu. Nadvladava drugog jelena. Napred, kauboju, možeš ti to! Wow, odbacio ga je glavom. Kauboj pobeđuje. Uspeo je. Da! Kauboj, moj dečak. Da li misliš da nas se seća? Da vidimo. Deaktivirajte se, momci. Zdravo, druže. To smo mi, braća Kret. Došli smo da te nađemo.
Da, kauboju, stvarno nas se sećaš. Da, bio si odličan. Postao si veliki i jak, druže. Svaka čast. Gledajte, krdo košuta. Zdravo, kauboju. Drago mi je što smo se opet sreli. To je ispunjena životinjska misija. O da, našli smo svog druga i idemo odlično. Saznali smo mnogo toga o belorepom jelenu. A mi smo napravile novo delo sa moćima belorepog jelena. Hajde, brate, borba rogovima. Idemo. Izgledaš mi kao lak plen. Ajde, taj momak je bio grub, a sad se ja borim sa tobom. Uz to, naučio sam neke poteze. U redu, da te vidim, brate. Hajde, momci! Spremi se za okret! Uspelo je! O, da! Za Minimax, produkcija Studio.